Ne treba nam ništa sem ulica da nas pamti i prepričavaju. Ostaviti dubok trag ne može se bez bola. Da se ne lažemo, nije nikakva uteha živeti u gradu koji je pojeo sopstvene ulice. Milice, naličje grada. Ja sam bio iznenađen i oduševljen, ne iznenađen, Bože. I preporučio sam u ovom prilogu tvoju jednu od najnovih pesama Naličje grada. Međutim, ti si one večeri 21. prikazala zaista pravo lice, ovog pesničko lice ovog grada. Tekstura je to mnogo puta do sad uradila. Priče mi o tome. Kako je iskustvo bilo raditi sa njima? Vidio sam da ste uključili ponovo i srednju školu, zapravo gimnaziju i tako dalje i tako dalje. Jeste, jeste. Dalibor, ja sam se toliko radovala ovom gostovanju i čak sam smišljala o čemu bismo sve mogli da pričamo, nadajući se da ću moći da se pozovem na naše drugarstvo, pa da ćeš mi dati jedno pola sata, sat, da pričam samo o tome šta je tekstura radila. Evo, Milice. Mojih sat vremena su sada. Tvojih 7 minuta. Da, ovo je bilo jedno od bogatijih književnih programa. Ja kažem da je to radio SKC, jer je tekstura bila u tom trenutku na drugom mestu, u Narodnoj biblioteci, jer se tamo svetska poezija obeležila kroz autorsku poeziju. A mi smo se fokusirali na bogatstvo jezika koji se uče u gimnaziji Stevan Sremac, kojim nam je sada ovo bila druga saradnja, i naravno na bogatstvo pesničke misli, kako ja to volim često da istaknem, jer jedno bez drugog ne ide. Videli smo neke odlomke, stvarno je lepo snimljeno i sve ostale tačke. Ne bih mogla nikoga da izvinim da kažem da je ta tačka obeležila veče. Svako je ostavio utisak na publiku i još uvek mi se javljaju ljudi koji su bili i nepoznati i poznati da kažu da je tako nešto bilo potrebno ovom gradu. I lepa stvar u svemu ovome jeste da grad je željan ovakvih događaja i da uvek ume da ih dočeka na pravi način. A onda to daje motivaciju onima koji učestvuju da svaki sledeći put rade bolje i bolje. Nekako kad čitam one dnevne štampe, tamo već i to nalazim na ono fali kulturnih dešavanja, ovako onako. Boga mi, svakodnevno se nešto kod nas dešava. Samo tekstura je u prošle godine imala koliko književnih večeri? Pa mi smo imali u poslednje dve godine oko 20 književnih večeri, eto. Znači, da ih nazovemo književnim večerima. Da, jednom mesečno, neki put su bile i po dve u mesec dana. Međutim, to sada zvuči malo, ali nije uopšte malo. To su sve zahtevni neki projekti. Setimo se samo književne večere u autobusu, koji je bio spektakl ne na nivou grada, nego i regiona, pa i u Srbiji. Ja ne znam da se nešto slično dešavalo. Ja sam možda imala sličan stav po pitanju kulturnih dešavanja dok nisam ušla u ovaj organizacijski posao. I tek onda sam videla koje bogatstvo se nalazi ovde i što se tiče mladih ljudi, koje se vrste muzike, autorske izvode, šta ljudi sve znaju od toga da pletu radove, da šiju, pa do toga da sami evo pišu i pesme i priče. Naši romanopisci su svetski poznati. Ti si počeo priču o Svetskom danu poezije, a pročitao si moju pesmu i time si me nasmeje. Ja još uvek nisam svetski pesnik, ali sam deo sveta. Teo sam da se nadovežem na tu priču, mislim na ovu priču pitanjem. Milice, toliko si se predala, da kažem, svim ostalim pesnicima iz teksture, mladim ljudima, na sve strane puca ta energija. Kad je tvoja knjiga? To me mnogi pitaju, ja obično kažem, hajde da pređemo na drugo pitanje, ali neću ovaj put da izbjegnem odgovor. Razmišljam i ja u tom pravcu. Objavljivanje neke zbirke, čekala sam možda da to sazri. Mi pesnici umemo da budemo i preko mere samokritični. Možda ponekad, neki kažu da smo narcisoidni, ali to nije istina. Možda volimo svoje reči više nego što očekujemo drugih da ih vole. Volimo i mi, ali vole i drugi, i kada te pitaju više od 10 ljudi kada će ta zbirka, mi nalazimo sebe u tvojim rečima, onda je stvarno to jedna opomena da treba da stavim prst na čelo i da vidim kada bi ta zbirka trebalo da izađe. Naravno, ti sad vezao si se za ovu pesmu, ona se tebi najviše dopala i ona se uklapa u našu današnju priču. Zato što je današnjica, nekako njome si prikazala, čini mi se, baš tu trenutnu energiju koju imamo, da po gradu hoda toliko velikana u istoriji. Jeste. I u ovoj pesmi ima još jedan moment, a to je moment jedne
To je jedna tužnija strana Niša, to je moment neke opšte otuđenosti i usamljenosti. A to ne bi smelo da postoji, pošto je ovaj grad idealan po broju stanovnika da se svi međusobno povezujemo. Mi smo to pokazali eto i u sredu povezivanjem različitih generacija. To tekstura stalno radi, povezujemo se sa različitim institucijama. Dakle, to je onako na kulturnom planu. Ali što se tiče našeg nekog druženja, nekog emotivnog plana, i tu ne bi trebalo da bude nekih... Ne bismo smeli sebi da dozvolimo da prolazimo jedni pored drugih, a da se ne zagledamo jedni od druge, da ne vidimo šta to onaj drugi u očima nosi, da li je to neki bol, da li je to neka bol ili je neka radost, i da sve to delimo jer mi smo ovdje upućeni jedni na druge. A sad, ovo je stvarno jedna široka tema za priču. Ja sam, volila bih da kažem, od jednog pesnika za decu sam čula mnogo pametnu misao kako se često pričamo o tome kako je neophodan ekonomski razvoj da bi iz njega proizišao kulturni razvoj. A on smatra da je proces obrnut, da ako nema kulturu u nekom gradu, ako se ne neguje jezik, ako se ne neguje umjetnost, onda je taj grad mrtav. I onda nema mesta ni za kakvu ekonomiju. Naš grad definitivno buja od života što se tiče umetnosti. Milice, gde mogu da svi oni koji se sad upoznaju, mislim, sram ih bilo sa teksturom i sa čitavom pričom, kažem, gde mogu da vas kontaktiraju, kakav Facebook profil, nešto? Da, ima Facebook profila, ima i sajta, ima, lako je doći do nas u svakom slučaju i da neko svrati tamo do studentskog kulturnog centra. Tako je, da tamo pronađe meni ili nekog od mojih kolega da kaže šta bi volio, na koji način bi volio da se uključi. Mi smo otvoreni za sve vrste predloga. Do sada nismo nikog odbili i ono što je još bitnije, svi koje smo prihvatili i koje smo mi pozivali pitaju uvek kada će sljedeća tekstura ili kada će sljedeće dešavanje, obavezno nazovite. To je potvrda da nešto radimo, da to što radimo stvarno ima smisla i da to radimo sa puno ljubavi. I mogu za sebe da tvrdim, ali i za druge, da smo mi u tom poslu, ušli smo cijeli u taj posao. Predali. Da, predali smo se u potpunosti. I kad tako nešto radimo, onda je kao da postoji samo to i ništa više. To je ta energija koju si ti mogao da osjetiš i svi koji su bili u sredu u Simfonijskom orkestru. I ne samo u sredu, mi smo se viđali na mnogo književnih večeri. Volio bih i ovaj put da kažem jedno veliko hvala gimnaziji Stevan Sremac i direktoru, profesorima, najviše učenicima koji su stvarno bili zvezde večeri. Ja se nadam da će njihova slava još trajati. Volila bih i vidjet ćemo se sigurno u nekim mešovitim sastavima, opet na nekim multimedijalnim večerima, i sprema i sama tekstura nove iznenađenja, pa bit ću ponovo tvoj gost. Naravno, i pričat ću. Uvijek si dobrodošla, Milice. Hvala. Hvala ti puno.